Deca koja koriste usluge svratišta često su diskriminisana, socijalno isključena i izložena rizicima kao što su fizičke povrede koje mogu da nastanu, ali i mnogo ekstremnije rizik od trgovine ljudima. U svratištu deca mogu da zadovolje osnovne potrebe za hranom i higijenom, da dobiju čistu odeću i obuću koja je prilagođena vremenskim uslovima. Svratište ih podržava tokom školovanja, uključuje ih u obrazovni sistem, uključuje ih u sistem zdravstvene i socijalne zaštite i pomaže oko pribavljanja lične dokumentacije. Ukratko, sve ono što deca i njihove porodice ne mogu sami da ostvare. I zbog toga je opstanak ove ustanove od izuzetnog značaja za celo društvo. Zato smo vas poslednjeg dana prošle godine pozvali da zajedno sa nama učestvujete u akciji sakupljanja pomoći i našoj maloj aukciji koja se završava danas. Ispred svratišta je naša Dušica Jovanović. Dušice, dobro jutro. Kolike su dnevne potrebe svratišta? Maja, dobro jutro i tebi i našim gledaocima. Kada govorimo o potrebama svratišta, zaista su velike, tako smo imali i ovde prilike da čujemo. Ja ću izneti i nekoliko podataka o tome, čisto kako bih ilustrovala o čemu je tačno reč. Dakle, kada govorimo o dnevnom nivou, neophodno je barem 70 kompletnih odevnih kombinacija, zatim 5 litara šampona, 70 školskih užina, dakle, govorimo o dnevnom nivou, i 80 obroka dnevno. Kada govorimo o mesečnom nivou, to je dakle 300 pari obuće i 300 jakni, a kada govorimo o godišnjem nivou, ono što je neophodno jeste i 800 školskih rančeva kako bi se deca obezbedila tokom školske godine, ali o tome danas razgovaramo sa Jelenom Maćimović iz svratišta, koja će nam detaljnije reći kako svratište funkcioniše sada tokom ovog perioda i šta je to što je neophodno i šta je prioritetno da se obezbedi za decu. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za N1 da razgovaramo o ovoj temi. Ono što bih vas prvo pitala jeste zapravo kako vi funkcionišete tokom ovog perioda, posebno kada je reč o nabavci ovih stvari koje sam ja pobrojala. Vi ste mi rekli da su ovi podaci zapravo minimum minimuma. Tako je. Hvala vama pre svega što nas podržavate i što ste došli. Pa, znate što je, od sve te donacije, sve što ste naveli i te potrebe, obezbeđujemo putem donacija. Tako da građani donose svakodnevno, da kažemo, u velikim količinama. Tako da bez njihove podrške sigurno ne bismo uspeli da zadovoljimo te minimalne potrebe. Naročito sad u zimskom periodu, kada je potrebna i suva obuća, i potrebne su tople jakne, i kape, i šalovi, i rukavice, i sve to što ste pobrojali. I da nije, znači, firmi, organizacija, kompanija, sigurno ne bismo uspeli, i humanitarnih akcija ne bismo uspeli da zadovoljimo potrebi da funkcionišemo na taj način kao što bi funkcionisali bez donacija. Evo, vi ste sad i pomenuli i humanitarne akcije, a ja bih podsjetila i gledaoce da su i naši novinari iz naše, dakle, redakcije 31. decembra za doček nove godine pokrenuli akciju prikupljanja sredstava za decu iz svratišta i tim povodom je, dakle, organizovana aukcija za drvenu jelkicu koju je lično pravio naš kolega Miloš Milovanović, a i koleginica Nataša Miljković će pokloniti rokovnik N1 sa porukama zaposlenih, a onome, dakle, ko najviše uplati novca za svratište. Podsjetila bih, evo, iskoristit ću priliku da podsjetim gledalce da akcija traje još danas, a ono što bih vas pitala jeste koliko je akcija ova urodila plodom, da li su vam se ljudi javljali, da li su donirali novac? Znate što jeste, urodila je plodom, prikupljeno je 150.000 dinara do sada. Tako da taj novac sigurno će mnogo da znači da nastavimo za bolje funkcionisanje svratišta. Da, i ja bih samo eto dodali to da su i moje kolege shodno svojim mogućnostima i donirale novčana sredstva i danas kada bude i zvanično završena ova akcija, mi ćemo i taj novac uplatiti svakako deci svratišta. Deci je taj novac najpotrebniji. Da. Kako mogu da pomognu naši gledaoci vama? Dakle, evo rekli smo, mogu uvek i da doniraju novac, ali evo mogu da doniraju još neke stvari koje su vama neophodne prioritetne u ovom trenutku. Na primjer, naveli ste mi da vam je neophodna i zaštitna oprema sad u ovom periodu. Jeste. Sad zbog epidemiološke situacije i pooštrenih epidemioloških mera, u velikim količinama koristimo, znači, dezinfekciona sredstva. Da li za ličnu upotrebu, dezinfekciona sredstva za prostor, zaštitne maske, tako da su to ogromne količine na dnevnom nivou. Tako da je to isto, da kažemo,
prioritet. Pored, znači, kapa, šalova, rukavica, donjeg veša, čarapica, svega što ste naveli, jakne, nepromočiva obuća, garderoba za sve uzraste, zato što mi, pored toga što radimo sa decom, mi pomažemo i porodicama naših korisnika koji su dodatno siromašili u celoj ovoj, da kažemo, epidemiološkoj krizi. Tako da na sve što padne na pamet građanima, grickalice, slatkiši, voće, mogu da donesu svakog dana na dve lokacije. Krvska 7a na Zvezdari i Bulevar Arsenija Čarunjića 145 na Novom Beogradu. Svakog dana do 18 časova radi svratište. Da, takođe ste napomenuli da je tokom praznika bilo više dece nego obično i da ste primetili neki kontinuitet u poslednjih par meseci da se broj dece povećava. Da li možete da nam iznesete te cifre, u čemu je tačno reč? Dakle, primetili ste i veći priliv dece i to kontinuirano, dakle nije samo zbog praznika, i da nam kažete koliko je dece bilo juče ovde za Božić. Rekli ste da ih je bilo više nego ikada. Pa znači šta, u principu poslednjih nekoliko meseci je stvarno, kao što ste rekli, pojačan priliv dece i to je stvarno neki kontinuitet, ali to je samo zato što su još dodatno porodice osiromašile usled pada cena sekundarnih sirovina, jer se njihovi roditelji uglavnom bave sa kupljenjem sekundarnih sirovina. A juče za Božić smo na obe lokacije imali preko 70 dece na Zvezdari i ovdje na Novom Beogradu. Tako da u tom smislu mi moramo da poštujemo epidemiološke mere, da ne sme više od 10 dece, odnosno 13 osoba zajedno sa decom, ne sme da budu u jednom trenutku u programima. Da. I onda vi zapravo morate u više tura. Grupe i po manjim grupama da bi sva deca uspjela da zadovolje potrebe, a opet da osete tu neku prazničnu atmosferu, da kažemo, ali uspevamo da izađemo u susret svoje deci koje posete program, i deci imaju puno razumevanja. Stvarno imaju puno razumevanja, već su i sami naučili kako treba da funkcionišemo. Rekli ste mi takođe da ih dodatno edukujete o epidemiji. Koliko je zapravo epidemija promenila vaš način rada? Evo, rekli ste da morate sada da delite decu u grupe kako bi svi ovde dobili ono što im je neophodno i vašu pažnju i brigu. Šta je to još promenjeno u vašem radu od kako je počela epidemija? Mnogo toga se promenilo. U principu, mi smo pre epidemije u ovom periodu deca su boravila po ceo dan u programu, u smislu da mogu, znači, nije bio ograničen broj. Vodili smo dece na mnogi aktivnosti van programa, naročito u prazničnom periodu, i osetila se ta praznična atmosfera, znači podela novogodišnjih paketića je bila u pozorištu, dolazio je Deda Mraz i tako dalje. Ove godine je to bilo drugačije, deca su dobila novogodišnje paketiće u programu, bez Deda Mraza, ali opet su bili zadovoljni i srećni. Tako da sve te aktivnosti smo, da kažemo, nekako modifikovali, broj radionica smo isto modifikovali, gledamo, znači, u periodu dok deca čekaju kupanje i svoj red ili obrok, da uradimo što možemo više, ili domaće zadatke ili neku radionicu kraću ili tako nešto. Ali to je ranije bilo sve drugačije. Nismo morali da vodimo računa, znači, o broju dece, i nismo morali da vodimo računa o tim epidemiološkim merama. Sad, to je upravo i uvod u moje naredno pitanje. Vi ste rekli da ovde imate i redare koji nadgledaju da li se epidemiološke mere sprovede, pa da nam pojasnite malo detaljnije i slikovitije kako to kod vas izgleda u svratištu. Znate šta, deca su i sama shvatila, imaju razvijenu svest šta znači koronavirus i tako dalje, i koliko je bitno da se čuvaju i mi i oni sami. I onda smo se dogovorili, pošto mi svaki dan imamo tako te grupne, da kažemo, razgovore ili sastanke, i gledamo da deca onda se jave, kažem, nastavnici, mi ćemo da kontrolišemo ko nosi masku, ko pere ruke redovno i tako podsećaju, i tako da svaki dan ima neku ulogu redara. I evo za kraj da kažemo, dakle, na kraju samo, da li, na koji način vi sprovodite te aktivnosti i šta je uopšte od aktivnosti u opticaju? Pa u opticaju, znači, pre svega na prvom mestu zadovoljenje tih bazičnih potreba. Znači, da se okupaju, da dobiju čistu garderobu, da jedu, usput što stignemo da uradimo. Što se tiče, znači, domaćih zadataka, naročito izazov online nastava, zato što, dobro, sada je raspust, ali kada je školska godina u pitanju, mnoga deca nemaju tehničke mogućnosti kod kuće da prate online nastavu. Onda pravimo grupice da gledamo prema razredima i tako dalje, da mogu da gledaju u svratištu, pa onda gledamo kako da im pomognemo da preko telefona šalju nastavnicama domaće zadatke. Ako nemaju oni svoje mobilne telefone, većine nema, onda mi koristimo naše i tako dalje. Uglavnom je fokusirano na obrazovanju.
onda usput uradimo neke kreativne radionice i tako dalje, ako stignemo. Znači, to je sve ako se stigne. Prioritet su bazične potrebe, prioritet je obrazovanje kad je škola i uglavnom se svodi sad na tome, da kažem. Vi ste sad nabrali toliko aktivnosti koje svakodnevno sprovodite vi koji ste angažovani u svratištu. Da li među vama možda ima malo i straha od korone? Kako se i vi štitite? Kako vi gledate da to najbezbednije sprovedete sve te aktivnosti? Pa znate što, mi smo se podelili u timovima, da kažemo, i onda imamo stalne timove koji se ne mešaju između sebe i gledamo normalno da se zaštitimo koliko možemo. Jer pre svega ako smo mi zdravi, bit će i deca zdrava. I mi smo ovde najviše zbog dece, tako da... Ta doza straha mora nekada postoji, ne treba da bude panika, normalno, ali ta svest mora da postoji, da moramo da pazimo. Hvala vam puno, hvala vam puno Jelena. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Evo, ja ću da iskoristim priliku da se zahvalim i svim onim gledaocima koji su učestvovali u našoj novogodišnjoj aukciji, a Jelena nam je jutros dala i porukicu koju smo dobili, dakle, svi oni koji su učestvovali od dečice koja su u svratištu. Evo, ja ću pročitati, ja se nadam da se to vidi, dakle, srećna nova godina, hvala što mislite na nas, deca iz svratišta. Tako da, evo, koristimo priliku još jednom da se zahvalimo svima i nadamo se da će deca iz svratišta imati i u narednom periodu sve ono što im je neophodno kako bi mogli normalno na dnevnom, a i na svakom drugom nivou da funkcionišu. Tako je, Dušice, i ovim se akcija naravno ne završava. Pomoć svratištu trebalo bi da bude kontinuirana i naravno u tom kontekstu pozivamo sve gledaoce da nastave da pomažu svratištu za decu ulice, što ćemo činiti i mi i nadalje. A u nastavku o tome koliko je važan rad volontera i na koji način svako od nas može da napravi mali pomak i kako se kao društvo borimo za prava najugroženijih, u nastavku teme jutra govorit će Daliborka Jović-Stanković iz grupe volontera. Dobro jutro, Daliborka, hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Evo, recite nam nešto više o tome na koji način vi i vaše kolege sprovodite humanitarne aktivnosti. Mnogi ljudi su uključeni u njih, postoji Facebook grupa Budi human u okviru koje okupljate sve ljude dobre volje koji su spremni da pomognu sa fokusom prvenstveno na najmlađe. Naravno. Ono čime se, eto, kako ste rekli moje kolege, zapravo, mi smo volonteri najspontanije moguće organizovana grupa volontera. Ono čime se primarno bavimo jeste organizacija različitih akcija za prikupljanje pomoći za obolelu decu, za korisnike fondacije Budi human. Fondacija Budi human postoji nekoliko godina, osnivač je Aleksandar Šapić i posle, moram reći, dosta neslavne istorije različitih humanitarnih akcija u našoj prošlosti, jako sam lično srećna što konačno postoji jedan pouzdan, transparentan sistem za prikupljanje pomoći. Sama fondacija ne angažuje nikoga od nas, mi smo okupljeni spontano, kao što je i grupa koju ste pomenuli na Facebooku Budi human, humanitarna licitacija koju je osnovala Branka Zarić, takođe nije ispred fondacije, ali se prosto povezali smo sa fondacijom na taj način što za njihove korisnike prikupljamo sredstva u različitim akcijama. Šta znači transparentan način? Kako svi koji su zainteresovani i žele da pomognu mogu da budu sigurni da je sve što organizujete bezbedno i da novac odlazi zaista tamo gde je potrebno? Da. Tako što svaki korisnik, kad kažem korisnik, to je prosto naziv koji koristi fondacija, znači svako obolelo dete, svaki odrasli, svako za koga se prikuplja novac ima otvoren svoj podračun u fondaciji, fondacija podračune otvara i uopšte nekome daje status korisnika tek nakon kompletne provere zdravstvene dokumentacije, nakon komunikacije sa klinikama, nakon dobijanja predračuna od bolnice, dakle tačno se zna za koga se koliki iznos kuplja, u kom roku, u koju svrhu i u tom smislu svako ima lični podračun i svaka uplata dan dva nakon uplate može se videti na sajtu. Znači, svejedno da li ste uplatili jedan dinar ili milion dinara, možete među svojim uplatama, možete na sajtu naći svoje ime i prezime, iznos koji ste uplatili. Sama fondacija ne zadržava nikakvu proviziju, ona je prosto transaktivno telo i ne zadržava nikakvu proviziju. Znači, kompletan iznos koji se uplati vidi se na sajtu fondacije, a poruke koje se šalju na humanitarne brojeve, broj se povećava u realnom vremenu. Tako da niko od nas ni na koji način ne prima novac ni na kakve lične račune, sva sredstva koja god je akcija u pitanju, sva sredstva se uplaćuju direktno fondaciji. Vi ne gostujete prvi put kod nas, organizovali ste između ostalog i trku za mališane, za Olivera, Minju i brojne druge aktivnosti. Koliko je pandemija promenila tok vaših aktivnosti? Čemu vas je naučila, na koji način da se snađete i da prikupite sredstva za one kojima je najpotrebnije?
Znate kako, sve što se desi, nešto nam da, nešto oduzme. Što se tiče pandemije, zapravo je, mislim da je, tako ću reći, upotrebit ću jedan nezgrapan izraz, ali humanost je eskalirala u toku pandemije. Sve je počelo negde krajem marta. Dakle, naučila nas je solidarnost, odnosno doprinela je ovoj temi o kojoj danas govori. Apsolutno, i to je jako značajno. I mislim da se to desilo upravo zato što smo, prva, recimo, velika akcija je počela krajem marta, kada se za Malu Sofiju, kada je objavljena informacija da se Malu Sofiju skuplja 2,3 miliona dolara, što je ogromna cifra i mislim da je ovo bilo prvi put da se kod nas za neko dete skuplja toliki iznos. I oni su, njeni roditelji, i zaista sam im zahvalna na tome, zato što su prosto otvorili put i za drugu decu za koju je bio neophodan isti iznos. Oni su krajem marta, u samom jeku pandemije, u toku vanredne situacije, upustili su to da sakupljaju novac i taj novac je sakupljen do kraja jula. Dakle, u vreme kada je bilo neizvesno šta će se desiti sa privredom, kada je život stao, kada je svaki dan bio novi izazov, mislim da smo se tada svi možda osetili malo ranjivo, možda zato što smo shvatili preko noći da ništa nije garantovano, ni zdravlje, ni poslovi koje imamo, ni naša svakodnevnica onakva kakva jeste, nije garantovana i da sve može svima da se desi. Tako da mislim da je to značajno doprinalo tome. Sa druge strane, naravno, nezgodno je zato što koju god akciju da organizujete morate da se uklapate morate da postupate prema epidemiološkim merama, zabranjena su okupljanja, desi se da nekad organizujemo akciju pa se onda ne možemo da realizujemo zato što se zatvore lokali ili zato što se zabrane okupljanje preko određenog broja i tako dalje, teže je dobiti dozvole. U tom smislu logistički je komplikovanije, ali sa druge strane što se tiče humanosti, što se tiče učešća ljudi, prosto ljudi se onda tek snalaze, onda tek vidite koliko su ljudi kreativni, onda kada nešto žele, onda kada žele da učestvuju i da pomognu. Govorimo ovih dana mnogo i o regionalnoj solidarnosti nakon strašnih zemljotresa koji su pogodili Hrvatsku i mnoge vaše akcije imaju tu snagu zaista regionalnog udruživanja. Gde se ona najbolje pokazala? Na kojim primjerima? Na mnogo primjera zaista. Recimo u toku svake akcije prikupljanja novca za decu uključena je, naša dijaspora je jako uključena. U timovima volontera imamo ljude iz Kanade, iz Austrije, iz Nemačke i tako dalje. A recimo, imali smo mnogo uplata iz Bosne, gde su ljudi organizovali i humanitarne bazare i odricali se dela pazara, lokali i restorani se odricali prihoda od određenog artikla i slično, a isto tako imali smo i neke, recimo, momente gde su u nekoj maloj školi, u nekom zaseoku na Kosovu, deca crtala crteže, prodavala ih, pa su tako skupljala novac i uplaćivala za bolesnu decu. Znači, zaista, hoću da kažem, sa svih strana, i to je ono što je prelepo. To je ono što je, zato što na mrežama se jako brzo, društvene mreže su u tom smislu fenomenalne, zato što se vesti jako brzo prenose, tako da značajan je doprinos regiona, u svakoj našoj akciji je značajan doprinos regiona, u svakoj u kojoj je izvodiv. Kažite nam, kako se postaje volonter? Šta je potrebno? Kakve osobine da ima? Kako da vas kontaktira? I koliko vremena, recimo, je potrebno da se posveti tom radu? Je li to individualno? Zavisi od njega samog? Svako može biti volonter i svako ko se na bilo koji način bavi ovim jeste volonter. Dakle, mi se spontano okupljamo, tako je počelo kao spontano okupljanje oko nekih akcija, oko organizacije bazara, oko organizacije koncerata, oko organizacije online koncerata, utakmica. Znači, akcije mogu biti različite i svako može biti volonter. Svako ko misli da može da doprinese na bilo koji način. Svejedno, da li je to u smislu organizacije, da li je spreman da kontaktira medije da bi se neki događaj najavio, da li je, izvinjavam se, samo polako, ispala je bubica naše sagovornice. Da li se, imam problem sa slušalicom? Dobro, nijem problema, samo polako. Evo, čujemo se. Znači, svako može biti volonter. Mi smo se, ovo je najspontanija moguća grupa, kao što rekoh, i naravno da zahteva vreme, naravno da nekad nećete imati vremena za svoj hobi. Dešavalo se da imamo bazare svakog vikenda ili nekad petkom, subotom, nedeljom i to zaista jeste na neki način iscrpljujuće, ali sa druge strane tu nema kalkulacije. Tu zaista nema kalkulacije.
postane vam potpuno svejedno da li ćete se odreći sna, da li ćete se odreći vremena, ne znam, nekog svog hobija, da li ćete se, svakako sada su, eto, stvarnost je pomerena, slabije izlazimo, slabije odlazimo u kafiće, u restorane, tako da ako ništa drugo možete posmatrati na takav način da to vreme koje ste ranije koristili za takve stvari, sada možete za ovakve. I uvek je i svaka pomoć dobrodošla, svejedno da li je u pitanju animiranje donatora, da li je u pitanju deljenje na društvenim mrežama, kontaktiranje firmi koje eventualno mogu da pomognu, proizvođača koji mogu donirati proizvode za bazare, kontaktiranje poznatih ličnosti koje mogu da snimaju apele i da taj način pozivaju ljude da šalju poruke ili da daju donaciju, kako god, svaki doprinos je značajan. Uvek ima posla za one koji to žele da rade. Upravo tako. Koji je to trenutak kada ste vi lično shvatili da želite da postanete volonter? Šta vas je motivisalo? Da li neki konkretan događaj, konkretna nečija patnja ili jednostavno vam je to bilo u karakteru? Zapravo, pa znate kako, što se lično mene tiče, od malena sam sa drugaricama različite akcije, neke akutne akcije, da tako kažem, pomoć ugroženoj deci, onda volontiranje pri Crvenom krstu kad sam bila jako mala još u osnovnoj školi i tako dalje. I sada je konačno, kao što rekoh, ta grupa na Facebooku je recimo doprinela tome da se ljudi sa istim ciljem, a grupa broji gotovo 300.000 ljudi, nađu na jednom mestu. I onda je tu lakše kada ste sa ljudima koji imaju isti cilj. Lakše je organizovati se, lakše je dogovoriti se. I naravno, lakše je sprovesti svaku akciju na način da bude uspešna. I moram da pohvalim ne samo pripadnike te grupe, naravno, nego svakoga, čitavu ovu zemlju, sve naše ljude koji su doprinali tome, dakle sve koji su sve poznate, koji su se uključili, sve firme, pojedince, sve redom, uspeli smo da, eto, kao što rekoh, od kraja marta prošle godine kada je počela akcija za Sofiju, pa sve do početka januara ove godine kada se završila akcija za Olivera, skupljeno je gotovo 11 miliona eura za petoro dece koja boluje od spinalne mišićne atrofije, a umeđu vremenu još mnogo novca za još mnogo druge dece i odraslih, kojima su bila potrebna u odnosu na ove iznose značajno manja novčana sredstva, 50, 20, 50 hiljada eura, što je, kažem opet, u odnosu na ovih 11 miliona eura malo, ali s druge strane za pojedinca ogromno. I to nikada ne bismo, to nikada niko ne može sam i bez solidarnosti, bez udruživanja, bez zajedničkog delovanja, takve stvari su nemoguće. A sa druge strane, evo, kao što vidite, situacija pokazuje da zajedno možemo mnogo, da možemo sve. Jasno. Posle ovih velikih akcija za Minju, za Olivera i za drugu decu koju ste pomenuli, šta vam je fokus za naredni period? Imate li neke konkretne akcije koje trenutno radite ili i dalje je sve fokusirano na sve kojima je pomoć potrebna? Da, fokusira se sada, znači sada kada smo u tom smislu, kada ne postoje potreba i nadam se da neće postojati, budući da se planira obavezan screening na tu vrstu bolesti, planira se uvođenje ove početkom ove godine, ide se prema prioritetima. Dobijete, prosto možete doći do toga. Generalno je i fondacija izuzetno responsivna, brzo odgovaraju na pitanja i onda se ide prema prioritetima. Kome je najhitnije, ko ima zakazan termin, kome je najhitnija terapija, za koga se sakuplja najviše novca i tako dalje. I to su informacije koje se nekad menjuju zaista na dnevnom nivou, zato što se mene tiče, jednako je tužno da neko izgubi šansu na lečenje ili na život, bez obzira na to da li lek košta 5.000 eura ili košta 2 miliona eura. Dakle, moramo pomoći svima. I onda se idemo prema prioritetima. I kako jedna devojka iz moje grupe voli da kaže, humanost je zarazna i to je jedna velika istina. Tako da onda kada krenete, prosto samo gledate koja je sada sledeća. I u toku svih ovih velikih akcija, moram da kažem, redovno se dešavalo da recimo akutno treba pomoći, znači nije samo pomoć oboloj deci, dešavalo se da treba akutno pomoći nekoj samohranoj mami, da treba udomiti neku kucu. Dešavalo se da hranu koja ostane, evo, nadovezujem se na vašu prethodnu priču, da hranu koja ostane sa bazara prosledimo nekom od svratišta i tako dalje. Znači, to je jedan lanac koji se prosto ne prekida. I naravno da ne mogu svi i konstantno da se bave u jednakoj meri, ali prosto sve dok ima dovoljno ljudi, a angažovano je mnogo ljudi, zaista mnogo pojedinaca koji učestvuju, eto, slanjem poruke i slično, ali u samim akcijama oko bazara bude 10-15 ljudi, pa su to različite grupe za različite korisnike. I
Humanost je zarazna, kažete, i svi oni koji žele. Kako mogu još jednom da vas kontaktiraju i da vas pronađu i pomognu? Mogu se priključiti grupi, kao što rekao, znači to nije grupa koju sam ja osnovala, ali je grupa koja ima 300.000 ljudi. Grupa se zove Budi human, humanitarne licitacije na Facebooku, gde možete ponuditi svoje proizvode, usluge, šta god. Ljudi su tu jako maštoviti i možete, zaista ukoliko vam treba neko za, ne znam, od branja voća pa do cepanja drva, možete naći nekoga ko će to uraditi, a da vi uplatite novac u humanitarne svrhe. A isto tako možete kupiti i svakodnevne predmete. Možete kupiti, ljudi su postavljali na licitaciji predmete velike vrednosti, od kuće, vikendice, automobila, motora, pa sve do nekih svakodnevnih predmeta iza kojih stoje neke koji imaju veliku afekcionu vrednost, pa se dešavalo da recimo jedna šolja zaradi po 1.500 eura i tako dalje, zato što iza nje stoji neka lepa i dirljiva priča. Tako da možete tako, možete se javiti meni lično na mom Instagram profilu Humanitarni bazar, možete se obratiti bilo kojoj zvaničnoj stranici nekog obolelog korisnika, dobit ćete povratnu informaciju i načina da pomognete zaista mnogo. Koji god je, zaista, niko od nas nema neograničene resurse, ni u smislu financije, ni u smislu vremena, ali svakako, kao što rekoh, bitno je da svako pomogne onda kad može i koliko može i to će biti više nego dovoljno. Evo na kraju kao neki zaključak iz vašeg iskustva, kolika je snaga, kolika je moć pojedinca kada je u pitanju volontiranje za opšte dobro i za javni interes, imajući u vidu da mi smo ponekad skloni da kažemo šta ja mogu sam kao pojedinac da uradim za nešto tako veliko i krupno. Međutim, koliko ste se u praksi puta uverili da to nije tako i da naše malo zaista može da napravi promenu, da nešto konkretno promeni? Naše malo je ono što menja sve. Naše malo je ono što okreće svet na opački, bukvalno. Zato što sve ovo o čemu pričam, i sve akcije, i bazari, i sav taj sakupljen novac, sve je to skup mnogo malih doprinosa. Dakle, sve je to skup mnogo malih pojedinačnih doprinosa, zato što, pazite, postoje bogati ljudi koji mogu dati veći iznos novca odjednom. Ali to će se desiti jednom, dva put, desit će se. To nije nešto na što možete stalno da računate. Ono na što možete da računate jeste da svako ponekad pošalje poruku koja, eto, košta 200 dinara ili da svako ponekad kupi neki predmet na ovaj način ili uplati neki simboličan iznos i to je više nego dovoljno. Dakle, nema malog doprinosa, a jedini način da se postigne uspeh i jedini način da zaista pomognemo, to je toliko vidljivo. Vidite, na ovim grupama, to moram pomenuti, na ovim Facebook grupama se nekad skupi po 10.000 eura dnevno. Bilo je i vikenda sa po 20.000 eura dnevno. To je ogroman novac, to je novac koji niko od nas kao pojedinac prosto ne može da izdvoji, ali sa druge strane, eto, prodajući i kupujući predmete i usluge od, ne znam, 400 do 1000 dinara, dođe se do te cifre. Tako da onda vam je jasno koliko je bitno masovno učešće u svim ovim akcijama i koliko, kao što rekoh, naše malo menja sve. I koliko je važna ta snaga solidarnosti i sluh za takve stvari. Hvala vam puno što ste bili naša gošća ovog jutra. Hvala vama na pozivu. Ostanite i u nastavku uz Novi dan. Uskoro smo ponovo sa vama.